I danas ćemo igrati Headball Online. Evo, tap to play. Nešto mi stiže sa Vibera. Samo ja da utišam. Da vidimo missions koje imamo dobre. Znači za sve ovo vreme koje nisam snimao, ovog sam nabuđio lika, dobio sam zavrtio sam special wheel i dobio ne znam, oko 900.000. Pa sad sam kupio tog lika i naočare ove cene. Tako me uvek zezne. Ajde, dobro, zanimljiv si, eto. Znači imamo 25%, 10.000. Može. Če da vidimo. Šta će sad da nam da za snimak? Joj, ne to. Neprikladno. Nemojte da gledate ovo, molim vas. Šalim se. Dobro, ako možete već. Onako je baš ružno. Ovo više modna revija nego Clash of Kings. I opet pratimo. Ajde, 15, nemoj 3.000, nemoj biti tako labavo od dugme. A kad treba posle da bude mnogo, onda meni se zaustavi tu. Neće da ide dalje. Sve mi je bilo. Ne još. Znači, idemo. Vidimo u socijal, da li imamo nekoga. Nema. Znači, djecarica je isto. Moja sestra je promijenila lika, kao ja. Znači idemo u Special Rooms, idemo u House. Znači Arena House. Ne, čumina Arena. Igraju, oni imaju Clash Royale, pa pričati, ove se Arena ti, ove se Arena ti, pa ja kažem Arena u room. Ori se stadion. Pune tribine. Opa, i on ima puno navijača. Nije loš izgleda. Not bad. Jesi čiljav ko Ibro? Ibro, ne vidi ti se ime Ibro. Aj sad vidimo Edmund 608. Dobre, da sam gol. 2-0. Ovdje ima kršenja. Ali gdje je on bio? Neću. Kakav glup gol. 5-0. Ali si jadan. Ne, sad ću prije meni što mi je stiglo sa srpskih trikova. Znači ja pratim taj kanal, ako me gledaju da znaju. Pratim taj kanal, nešto mi bude zanimljivo. Volim te top 10 i to. Znači sad imali smo zeznute kontrole. 7-0. Nije on loš, očajan je. Rekao sam dobro, nije loš, očajan je. Malo tučemo golmana, ne možeš ništa vrati. Sa tebi. Ajde. Yes! 9-0, 9-0, 9-0, 9-0. Ne! Prvi gol! Prvi gol! Prvi gol! Sad ćete da vidite, samo dva loza imam.
2 gubitka. I to mi je nešto bilo, neki su bili, imao je, šta je ovo? Čuje se muzika, neću šipu. Idemo dalje. Znači, sad ćete da vidite. Sad ćete da vidite mi mene, da imam samo 2 luza. Luza imam. Idemo na kuću. Ajde izađi. Šta mi se dođe u sto? Ajde. Da vidite sad ovo. Last matches. Znači, ovdje neki me pobedio. Vidite, ovaj Kamila 16. I svako ko me je pobedio, on nije imao veliku razliku. Da ovaj Margot 16. A ima, joj, low za 330. Znači izgubio sam od 2 debila. Čera imam onu Kamilu. Da je Kamila. Evo je Kamila, nije tu Kamila. Ovo sve neki debili. Sve imam protiv debila. Vidite, i protiv njega. Znači tu su nekad glupi mečevi, toliko da me i baguje. Pa ne mogu nikako da se izgubim iz tih bagova. Znači, ja imam as 176. Hoćemo li idemo u bomb room. Nikad nisam bio u ovom. Mislim da to je moja sestra igrala, igraš sa bombom fudbal. Znači, ko nije igrao da zna. Neki jak. 125 navijača. Ajmo nećemo giant player. Ćemo large gold i ajde. Evo vidite. Jeste, bomba. Igramo sa bombom. Pa isto ko lopta. Isto ko obično. A može eksplodiraš što kažeš. Kod koga eksplodiranje, vidi, loptu imamo sad. Opet bomba. Neću ja, evo tebi bombe. Kako je ušlo go? Ne. Koji si... koji sam ja usr. Noob. Što je? On je sve stiga. Hoćeš tako da se igraš. Evo tebi veliki. Evo meni mali. Džabe sam uzeo mali. Hoćeš ti meni veliki? Mš. Ne. Nemoj da pukneš. Dobro. Opet. Šta? Šta mačiš sa mnom? Jesi na ona pe. Ne. Ajde. Mš. A ne. Znači još ovo igramo i to je bilo to. Znači najava za kraj. Mislim da ću u sljedećem snimku skinuti neku novu igricu i snimati. Pošto samo, onaj MCSM neću više snimati. Pošto zauzima puno prostora. Ali još stoji tu onaj video. Prva epizoda. Prvi deo. Ajde. Ne.
nerviraju te reklame, ne popušte. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali. Ako vam se svidao klip, ostavite like, subscribe i komentare. Ćao!